Zašto to ide? Idi ovamo, bre, malo da pravite. Ole! Idi! Krujo, ide, pori! Krujo! Neće mu da sada, treba da mu da. Tako je. Šut. I kakav šut. Kako gleda to? Da, suke. Bravo, Sale, bravo, Sale. Brže, Sale, još. Vidi na igru, ej. Alo, Srki. Isti tu malo, ej. Idemo svi, bre. Idealno, idealno. Gošo. Ajde, na Jupiteru. Ne seri, ne seri. Da budi realan, bre. Nemoj da seriš, bre. Igra si 3-2. Ajmo jedan, bre, ljudi. Evo. Ljudi, bre. Pa stani na nju, jebem je, mate, kad ti tako ide.